sve ono što ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi, nezaustavljivi. Njima ništa ne može da promakne. Jer oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na Novoj. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ovaj, zanimljivo ovo jutro, petak. Samo da se ulogujem. Poslednji radni dan, a razni neki događaji su uticali na to kako će izgledati današnja emisija. Pa evo, da ti kažem iskreno, i kad već pominješ to poslednji radni dan, poslednji dan je recimo i Nemanjine srednje škole, danas završava. Jel gotovo? Gotovo što se tiče srednje škole. Jel ti lakše? Pa nije, on to sam. Znaš, mi smo to tako podelili da ja nikad nisam imao neku glavobolju što se tiče njega. A sad će možda ti dođe glavobolja? Pa ne, ja bih samo volio da upiše taj fakultet koji on želi. Realno, objasnio sam mu da i to opet ne znači ništa, da sutra može nečim drugim da se bavi. Da, to je tačno. Ali on voli da ima taj stogodišnji plan. Ali je dobro da studira ono što voli. Da. Ako se već opredeljuje na to da studira, da. Jako je važno da studira ono što voli. Još uvek, ono, dolazio je s raznim pričama od sociologije, rekao ćeš da mi budeš i ovo Bakić, to hoćeš. Ja nisam se puno mešao, koliko sam mogao, naravno, ali znaš, kad te pita za mišljenje, ti mu kažeš, a onda posle šizim što mu ja kažem uopšte šta misli. Ovo mi je neko... Da, i meni je isto. Jer kad gledaju porniće, oni ne vrate stolicu. Da, zato što se to naslanjaš, mislim, naslanjaš se pozadnje. Evo ga. I onda je došao na ideju, prvo sam ga ja ubio pojam kao TV žurnalistiku, ja kažem žurnalistiku. Novinar da budiš. Ajde, Brano, nemoj da se zanosiš. Jel ti čitaš o čemu u novine i šta se radi ovdje? Pa, tebi ništa ne odgovara, ja sam tu kao... Pa ne, jel ti vidiš kolika je sloboda medija u Srbiji? Prevelika. Jel doćeš baš da uživaš u životu? Onda sam shvatio da u stvari šta ja njemu imam da pričam. Prvo, otkud ja znam kakav je njegov put. Drugo, i to zavisi od mnogih faktora u životu i sreće. To je tačno. Truda, nikom nije isto. Ja sam mislio iz tvoje priče da će on da upiše politikologiju. I razmišljao si i oko toga. Nije isključeno, recimo, da završu master. To moram jedno da te zamolim da se čuješ njim. Hoću. Ti se to više razumeš. Ja nisam imao priliku da završim tako nešto. I da ono će te pita par stvari vezano za to, ne znam ja šta. Na kraju, ako se ne varam dobro, ako se ja varam u stvari, možda i grešim. Možda i ne grešim, nemam pojma. Mislim da učinu da upiše filološku gimnaziju engleski i da onda kao navodno master... Filološku gimnaziju sad završava. Ovaj fakultet, pardon. Da upiše filozofiju. Ovaj filološki fakultet. Da. Dobro. I da onda u završnoj godini master. Ide na master na političke nauke. Da, na žurnalistiku. To je logična kombinacija. Ili na fon, ne znam. To je logična kombinacija, da. To je neki plan, sad vidjet ću da će da odluči. Znači, zadnje je to bilo. Definitivno je odlučio da ide na društvene nauke. Da. Pa on ti je za to rođen, to je on. Probaj da uzmeš jednu veliku, ali jako veliku šipku. Na prirodne, sad će on tu. Pa dobro, on je ceo život... On je taj tip, nije. Tako je. Prvo, on prati politiku toliko da to je strašno koliko, kad pričaš s njim, saznaš koliko... Zanima ga to. On zna o tom. Drugo, što tiče engleskog, nije to samo engleski, on zna. Da, on je završio... Nego čita i književnost, englesku ozbiljnu. Tako je, on. I poeziju. Mislim, on je baš tu, onako da kažem, upući. On je momak, ima, kako se to obično kaže, business English. Jeste. A zna još nekoliko jezika. Da, on je opasan. Dobro, onda to je negde i logično da nastavi s prirodnim naukama. Nekradi, ja sam mu rekao. Mislim, neće imati neke pare u životu, ali... A pazi, pare. Šalim se, pa i mi smo društvenjaci, pa... Stare, može da nema ovdje, vidiš da nemaju ni genetičar, onaj naš ovdje nije uspio da napravi pare. A imamo jednog. Jednog imamo genetičara i on je otišao. Pa to ti govori. Tako da u principu, ono, i Sandro, ja isto kažem, dobro, reci nešto i ti, vas dvoje ste generacija. Kaži ti nešto, kaži mu, ti si s njim sedela u klupi. Kaži mu, bre, vas dvoje ste generacija, otkud ja znam šta vi djeca volite. I onda smo nekako savjet bio da upiše najbolje da ono što voli. Prvo će mu to olakšati mnogome. Jeste. I fakultet. Drugo, cijel život će mu biti jako težak.
Ali će mu bar studiranje biti zanimljivo, a to je jako važno. Pazi, nije lako studirati engleski jezik, nije to samo tu, tu je sve o engleskom. Znači, nije. Ništa nije lako studirati. Ali daj Bože da upiš ono što voli, volao bih da on bude srećan. Pa poslednik vidi šta je. On inače već piše sada, sam on to krije od mene. On je jedan jako, kako da kažem, on je jedan osobenjak onako. On ne da to da se vidi, niti ta poezija, niti ta proza koju piše. Dugo on piše za neke broje američke sajtove. Kako piše i šalje. Kao ono kolumno, da. Pa ja mislim onda... Ja to saznam prekjuče. Ne, ti saznaš kad odeš na taj sajt pa pročitaš tekst i piše Nemanja Mitrović. Ne, nisam znao. On to je ostvarivo, on te neke kontakte ima. On je stao na četu s jednim likom iz Amerike, jednim iz Poljske, nekom ribom iz Hong Konga, valjda. I ko još njemu da sedi? Da ti kažem, onda tu nema dileme. Ja sam uvek imao svoju tu neku fiks ideju da studiram glumu i to je to. I niko mi nije kriv, znaš. I danas moji roditelji kažu... Nije, lepo je to. Ja bih volao da sam ja mogao. Nego sam ja morao od 93. Čim sam se vratio... Šta je lepo? Ma šta nije lepo? Ma nemoj da zezaš. Ma dobro je, ajde, nemoj da zezaš. Šalim se. Ti bar uspomene neke... To je divan je to fakultet, nego je borba posle. Ali ako je on već tako usmeren čovjek i ima svoje te neke ideje i vidiš i prati to i interesuje ga... Nema tu šta. Svaki fakultet je težak. A jedino što može da mu olakša jeste da studira ono što vole. Pa naravno, ja mislim da mu je to rešenje za život da radi ono što voli. Tako je. Da bi to sutra bilo dobro da... Ali on mnogo razmišlja o budućnosti. Znaš, ja sam recimo od roditelja koji njega ne opterećuje uopšte s time kao, e, a šta ćeš ti za 5 godina, nećeš imati leba da jedeš od toga, ja mu to u principu nego, ali on sam dete to, znaš ti koliko su danas deca, mislim deca, on je čovek gotovo u avgustu puni 19 godina. 19 godina, vidi Bože, ne znam koliko mi godina letim. Toliko se brinemo o detetu. Toliko to brzo prolazi. Jeste, stvarno brzo prođe. On je nekako onako svoj, baš svoj, tako je vaspitan, i nekako se ostavlja samo na sebe. On neće nikakvu pomoć. Ja sam im nudio par puta pomoć što se tiče nekih određenih stvari. Aj sad da ne otvijem, nije bitno. On je rekao ne. Ja hoću sam, hoću sam sebe da stvorim. Vidi, to je sjajno. Mnogi bi se roditelji menjali s tobom. Pa to vidiš, druga deca od ovih političara, roditelja, nisu takva. Ne, oni rade ono što radi i tata. Ovo je moj, recimo, da, rekao mi je, to mi je najveći komplement koji sam ikada dobio. Kad je nabrajao neke svoje uzore, te i u novinarstvu, vamo, namo, nabrojuje mene. I to mi je bilo, ja sam bio iznenađen, jer on obično sve suprotno od mene. Dobro, vidiš, možda će da se napravi varijanta da on zapravo krene tvojim stopama. Ako se sjećaš svega onoga što si ti pričao i meni i u programu i inače u životu, on je stalno hteo da bude nešto drugačije nego što si ti. Da, da. A zapravo... Vrlo lako može da se desi da krene istim tim putem. Možda ne na isti način da se bavi tim poslom kao što se ti baviš. Ali možda mnogo pametnije, bolje. Tako je, ali vrlo lako može da se desi. Elokventnije i sve ono što to krati. Tako je, da sutra, koliko vidim, njega zanima politika i novinarstvo u isto vreme. I vrlo lako može da se desi da on sutra bude jedan ozbiljan... novinar koji se bavi političkim istraživanjima, analizama i tako dalje, da piše teksto ili ko zna da ga već povede. Da, ima tu želju da se bavi pisanjem ili da... Viš kako je život čudan, a? Da, baš čudan. Mislim, neverovatno. Ja ga gledam, pričamo tako nešto i sad povremeno iskomentarišem recimo nešto u Americi, ovo Trump sa što je krivio Kinu i tako dalje. Znači, on je momak koji... On zna sve o svakom senatoru u američkom kongresu, a ne nešto sad drugo. Znaš ko je to praćenje? To je, ja kažem, pa ti nisi normalan. Ali pričali smo ti ja... Sine, moraš da gledaš po ničem. Pričali smo ti ja privatno. To je, recimo, kad bi ova naša država bila normalna, takva deca, takvi mladi ljudi, kakva deca, mladi ljudi bi trebalo da se bave politikom. Kad ih zanima, kad prate, kad znaju, kad, znaš, a ne zna šta će u životu, nego evo, bavi se politikom, pa ne, nego... A znam, ja se njemu Sinoć puštao ovaj prilog da bi ti pokazao, evo, da bi mu pokazao šta je politika. I ako se odluči ikad na politiku ili novinarstvo,
koja se bavi granom politike, znači negde da bude u tom delu. Ja sam rekao, sine, sedi da ti pustim ovaj prilog, pa vidi sam da li želiš da se baviš time. Znači, evo, molim te da mislim. Pa ti meni reci ako... Pa jest, evo, molim režiju da pusti ovo što sam ja sam što puštao njemu. Šta ti, Lukač, radiš ovdje? Šta se bojiš, evo? Ne treba nikoga tući, ali treba reći. Ne možete na taj način samo sigurno. Samo ne često. Halo, mi smo vlast, bolad. Svate vi da smo mi vlast. Ko vas šiša što ste opozicija? Ne uvažavamo vas nikom. Znate zašto? Zato što vi nas ne uvažavate. A mi smo tri puta veći od vas, znači tri puta mi vas manje uvažavamo. I noćka se dođe malo više. I vi i vaš opozicijni rad. Molim vas, pričajte, spoštovanje. A daj, pusti to tvoje i predsjednice. Šta ti, Lukač, radiš ovdje? Evo, ovo sam ja njemu pustio. Imamo li tonca jutros? Jel možeš samo, molim te, još jednom da pustiš, da se uverim da li sam čuo da Milorad Dodik kaže jebote. Da. U govoru koji drži kao... Da, sad ću viš. Jedan od... Samo prethodno, ako može režija da ovaj, toncu kaže da ugasi instrumental, kad ide prilog i ne čuje se ništa. Ovaj, i nazvas pusti da se ne bi čulo kako kašljem. Još uvijek ide instrumental, pa se evo molim. Imam potvrdu režije. Ima li živih? Hvala. Nešto, inače čudno čujemo u slušalicama ili sam ja to se tako probudio što bi rekli na levu, na levu nogu? Da si se probudio na levu nogu. Eh. Je to Simke? Simke dušo, jesi ti? Ne, ne čuje. Nema već. Ne, ovo... Eto. Sa toncem komunicirati, tu bude subiš. Evo, ajde, čujemo. Samo još jednom, molim vas, koncentrišite se i vi da ne bude da sam samo ja lud jer je petak. Da čujemo samo, da li Milorad Dodik, koji je jedan od ona tri predsjednika sa onog spomenika koja piške u Bosnu, yes, ono kao, ne, da li on kaže u svom govoru negde u parlamentu, jebote. Ali kaže, mi smo bre vlast, bre. A posle toga ide još dodatni bezobrazluk. Možda. Ajde, probamo da vidimo. Ajde, još jedno. I pojačite ovo što godimo. Šta ti, Lukač, radiš ovdje? Šta se bojiš, evo? Ne treba nikoga tući, ali treba reći. Ne možete na taj način samo sigurati. Halo, mi smo vlast, bolad. Svate vi da smo mi vlast. Ko vas šiša što ste opozicija? Ne uvažavamo vas nikom. Znate zašto? Zato što vi nas ne uvažavate. A mi smo tri puta veći od vas, znači tri puta mi vas manje uvažavamo. I nosite se, dođe malo više. I vi i vaš opozicijni rad. Molim vas, pričajte, spoštovanje. A daj, pusti to tvoje predsjedniče. Šta ti, Lukač, radiš ovdje? Ma, pusti mi to tvoja predsjednička. Ma, nosi bre u... Došlo je vreme da političari teraju u ovaj... U PM. U murac, što bi rekao Marko Vidojković. U murac. Jesi provalio? Da, ajte. Nema više. Znači, prešli su, ono, prebacili su preko i sad kaže, slušaj. A dobro, on je bahat, odavno bio. Jeste, ali sad je već došlo ono vreme, kaže, slušaj. Napuši. Da. Pa nabijem te, bre, kaže. Vrlo je postalo. Ma, bre, nemoj da ti majke ti ga, bre. Vrlo je čudno. Ovo. Šta je ovo? A? Mislim, ovo čak i za njegove standarde prostačke. Pa mislim, za njegove prostačke standarde, jer je on, kao bi ti rekao, on je džiber. On je čovjek džiber. Uvek bio. Nije sad nešto tu sad novo, ali da drži govor u parlamentu i da kaže, ko vas brije? Pa jeste vi opozicija? Mrš bi upiče. Šta je ovo? Druže, ovo je, šta je to? Ništa, vidiš da, evo, ja sam sve želio onu emisiju na TES-u gde su gostovali iz Crne Gore, ovaj... I oko Crne Gore sam gledao šta se tu dešava. Tamo je haos. Vrlo je zapaljivo. Dobro, naravno da su uzeli svi tematiku koja ne može se ugasiti. Ne. Juče inače bila i dan državnosti Crne Gore. Jeste, juče je od nezavisnosti jedno 2006. Da, 14 godina čini se. Jeste. Da, juče je bio dan državnosti Crne Gore i sad naravno da je tu najlakše napraviti jedan onako metež i ono, bukvalno... Baciti šibicu. Ma, naravno, gotovo, to je odavno gori. Milo je čak upoređivao sadašnjim stanje sa 90-im, da opet neko kao ne da, da opet ovo, da opet... Ne, vrlo, vrlo čudno
I mislim da je tu neko drugi umešao prste. Ma naravno. Iš. Znaš. Ma naravno da jeste, bre. Naravno da to sprovode Milo, to je Podgorica i Beograd, odnosno dva čoveka i da oni to rade. Pri tom misliš bliski drugari? Da, da. Jako bliski drugari. Jako blisko sarađuju, vamo sad izigavaju šatro neprijatelje. I tako je. I puštaju da narod to međusobno... Drugo, to svađanje oko crkve, meni tu uopšte nejasno. To je kao, ne znam ni ja sada, psovanje za kulturu. To je kao... Znaš, naravno. A onda Vučić kaže, pa ne mogu ja se mešam u tuđu državu, ali... A onda uzme i Miroslava, mislim, kako mu je... Irine. Da, Irine. Mislim, to je nekad je bio Irine. Meni nije jasno tamo Amfilohije, da li on sa jedne strane, a ovaj Joakim, što je bio hapšen s druge strane. Pa nije. Šta je tu Dedajić? Šta se tu, ko su ti ljudi i šta su? I šta oni tu rade, da. Uglavnom, ja vidim samo da narod glupavi opet naseda. Drugo, ako je crkva, kaže, ne, crkva sigurno neće popustiti, tu ne može crkva da popusti. Ako crkva ne može da popusti, čemu onda hrišćanstvo? Ugasite hrišćanstvo. Onda nek se narod pobije. Izgleda po vama rješenje da se svi pobiju. A onda... Drugo, stalno neko želi da se ocepi od nečega ili odvoji od nečega, a nekomu ne da. Znači, ne možeš na silu držati nešto. I veštački upumpavati kao preko respiratora, vazduhu, pluća. Na kraju se ispostavilo da tih pacijenta koji su preminuli najviše od toga. Prema tome, to je glupo. Ja ne razumem možda to loženje na te stvari. To što su Milo i ova ekipa takvi kakvi jesu. I ovam u Beogradu, Vučić i ova njegova ekipa takvi kakvi jesu. Znači, treba narod da se pokolje i pobije. A tamo je gotovo da dođe do toga. Tamo je na samoj ivici. To je otišlo od ivici dalje. Na samo, ono, tu je već, to je samo... Pozivati na razum nekoga danas, sad, recimo, s mog stanovišta, kao mi, kao nove, kažemo, ljudi, razumijem, to ne znači ništa. To je kao apel da usporiš u saobraćaju. To je kao, znaš, ono, obucite se toplije. To su te gluposti, to granga. Jeste. Ja sam setio se pre neki dan naše emisije u kojoj smo ti i ja pričali, to je bilo pretprošle nedelje, čini mi se, kao ljudi, nemojte da se pobijemo međusobno, šta vam je. Ja kad sam došao kući i onda posle pogledam vesti, kontam, šta smo mi pričali, kome mi pričamo? Nije, pa džave, ljudi su rešili da okrvare ruke, ovde malo krvi proteklo, očigledno. Da, nije mnogo, nije dovoljno. Malo je sporazuma s narodom, bojkota, gladovanja, Vučića, opozicije, Crne Gore, ovih oni, Bosna isto tako se drži, isto tako i drži na ledu. Na ledu ih drže isto. Evo vidiš. Samo, znaš, ne znam šta je plan. A kaži ti meni, jel ti znaš neku situaciju na Balkanu koja je, a naravno mnoge smo rešavali tako što krene krv, znaš da je nakon krvi nešto rešeno i da je nešto kao sutradan bilo bolje? Pa naravno nije. Osim kad smo se oslobađali od okupatora. Ali sad nemamo okupatora. Mi sad smo došli do toga da se sami pobijemo. Mi smo se oslobađali sad. Da smo se oslobodili okupatora, to je veliko pitanje naše. I to si upravo. To daj si kako pospadaš iz kog ugla. Znaš, okupator. Nije čizma. Domaći strani okupator i okupator. Jeste, to je ta... I, znaš, čizma nije tu da gazi, ali, ko zna... Dosta mi više te priče, čizma glavu čuva, a šubara je hvali, jedno i drugo je bez veze. Koji je, bre, đavo nama koji ovde živimo? Pa nije, nego... Moguće da smo i toliko... Pa nije, nego leti keš. I onda, naravno, da ljudi potpale. Ljudi su lako zapaljivi, znaš. A naravno što misliš, nasednu na keš? Pa naravno, određeni broj, naravno, dobije keš, ovi ostavi njihovi cilj da napale. Otkud to kao pojačanje desnice u Srbiji? Ajde sad ti meni objasni. Naručili su ministarstvo, poručilo žice, kuda logore pravimo. Znači, to je da ograde, kako se... Jeste, to je juče bila vest. Znači, verovatno, kaže, za migrantske centre. To nisu više centri, vi pravite ljudima logore. Znači, Srbija, Srbi, koji su bili žrtve logora i svega toga, sad prave nekom drugom logore. Mislim, ne razumem ono. Imamo jačanje desnice, ovamo isto. Svuda desnica u svetu je očigledno taj nacionalno patriotski stroj pokrenut i taj zamajac ide i očigledno da je cilj da se izazove nešto većih razmera. Naravno, jer smo mi povoljno tlo za to i mi ne možemo da se toga oslobodimo, evo već, koliko? 30 godina? Nacionalizam jače svuda, ti kad pogledaš. Jest. On je onako povampirio se i nekako
ljudi su svi više u fazonu, zato što se vode te propagandne, paralelne propagande. U jednoj propagandi kao ostaćete bez posla ako dođu ovi iz Sirije, ostaćete bez ovoga ako dođu ovi odavde. Znaš, i onda ljudi naravno lako su zapaljivi. Ne, da, znaš, pusti se priča. Evo, silovali ovu ženu u selu koju niko nije čuo, naravno. Majke ti, onda naš već pričaju ljudi silovali ovo, ono. I već sada počinje da se stvara ta fama oko toga. Tako je. Pa a najveći broj silovatelja je upravo odavde. Znači, Srbi. Ali to neće o tome niko da priče. A stvarno kad pogledaš, evo, vidi u Nemačkoj koliko je, vidi u Italiji koliko je porasla ta, ono, ozbiljno ta desna struja. Ja ne kažem da nema kretena, naravno, među tim ljudima, među migrantima. Naravno da ima kretena, ali postoji policija, postoji pravosuđe iza njih, pa lepo robija i to je to. A jesi primetio da inače, osim to što se razvija ta desničarska priča, razvija se i ova populistička priča. Pa dobro i to, da. Ti zapravo sad nemaš nekakvu smislenu politiku u svetu? Pa oni imaju politiku, ali problem je u tome što se kreira javno mnjenje. A javno mnjenje, znaš, ne služi ničemu, osim da talasa tu, da se tu nešto priča. Da bi se lakše sproveli određeni planovi, velike korporacije i svega toga. Mislim, nemam pojma šta drugo te objasnim. Tako je, ali ti na kraju dobiješ Vučića u Srbiji, Orbana u Mađarskoj, Erdogana u Turskoj. Ali ta isti Vučić. Ovog u Italiji, kako mu je ime... Ne znam. Taj isti Vučić je slapao deal sa Austrijom o vraćanju migranata u Srbiju. Koji mi nismo vidjeli dok nam nije rekao austrijski ministar. A vamo vodi anti-migrantsku politiku, zapravo nejavno. On ne. Nejavno, ali šalje svoje desničare da tu malo zrekeću laju, da drže tri prste, da puštaju migrantima tamo daleko i pevaju s Bogom prvi nerođeni sine. Mislim, znaš, realno slika je haotična. Tako je. I jednostavno čovjek... A ti kad bi njega pitao, recimo, on bi rekao, ja, kakve ja veze... Je li rekao za okupljenje ljudi kao podrška Martinoviću, onaj organizovani, spontano organizovanje, je rekao, to je neka asocijacija, to nema veze s time. Ljudi su se spontano okupili, došli je autobusima iz Sremske Mitrovice. Napredne stranke iz Sremske Mitrovice, popunio čovjek lepo tamo onaj deo ispred Narodne skupštine, kaže, nema mi ga veze s tim. A onda on dođe da ih zamoli da se raziću. Ljudi, nemojte. Nemojte kao da se okupljate, vidite. Raziđimo se, nemojte, molim vas. Nevjerovatno. Ajmo na reklame pa ćemo se jezivo vratiti. Zanima me i vaše mišljenje. Imam tu još par stvari koje nisam još načeo, ali to je dobro. Imam i čućete Ines Torovića u novoj epizodi. Bolje nego rad. Tako je. Mnogo bolje nego rad. Da se zahvalim samo za bokserski džak Ljubici i Danki, koje su juče, uveče, predveče donale i ostali bi ovdje na portirnici. Hvala vam puno. Biće iskorišćen i došao je u prave ruke. Tako je. U stvari, pod prave pesnice. U najbolju svrhu će doći. Tamo ima sve i ono da mogu da ga... instaliram. Pravi džak, bre. Da, odličan džak. Pravi onaj bokserski. Da, još samo da danas fotokopiram sliku određenog čoveka i da stavim, jer moraš da imaš motiv. Ali i to nije loše, recimo, da na dnevnom nivou menjaš sebi. Fotografije. Tako je. Hvala. Hvala. Pogotovo, pošto se ti baviš dizajnom, a sad radiš i ove plakate za filmove ljudima, i ti možeš onda recimo i sebi da pomogneš u tom smislu. Osim što ćeš imati mogućnost da nekome uradiš plakat, ti onda napraviš sebi, staviš nekog od ljudi koji te jako, jako nerviraju, a neš imati, mislim, toliko je toga, ne stići sve da napraviš, i onda štampač, tap, zalepiš. Ma da, da. Udri, udri, udri. Mogu i da napišem samo, ne moram ni da... Znaš, moja mašta je dovoljno razvijena, a i ostalo previše gledam na televiziji. A, džak je odličan. Ništa bolje ne prazni čoveka nego taj bokserski džak. Juče vidim, žena napisala kao, ne znam da bih želeo, ako ima ovo ono, koje ček da bi proverim, pitam ja, žena će mi pokloni džak, ali ima lance i ovo za kačenje.
Kaže, ima, onda može. Kako sam dripat. Fenomenal, što si dripat, pa šta? Fenomenalan džak ti... Ne, ne, odličan. Poslali, stvarno... Vidim da je malo korišćen. No, bre, a o, pravi onaj za dok trening. On je izlepjen s celotipom. Ali, ovaj, odlično. Taman imam gde da se... Ovaj, da se prazniš. Pa, da. Jer vidi... Evo, Ljubica se javila. Fizički, ovaj, fizički taj kontakt i baš praženje... Paš, pijedno, ti se sviđa, ljubimo te puno. Hvala, Ljubice. Veliki pozdrav od mene i vama i vašoj ćerci. Malo ste se namučili, ali ovaj, čim budem sad za vikend to stavio... Udri. Samo udri. Udri ko Mile Dodik po opoziciji. Udri nogama, udri ko rukama. Po, i opoziciji i novinarima. Udri, samo udri. Prazni se. Pa prazni. Da viš kad dođeš u ponedeljak, kad u ponedeljak dođem, a ti smiren, sređen. Ne, to ne može više, to je otišlo, sa živicima to je gotovo. Ali, ali ovako... Ali kad počneš da biješ burazeru... Da ne ubijem nekoga. A to? Znaš, da mi je čitava u života sa divici nekog da ubijem. Nemojte to vi da budete, molim vas. E, tako ti je ovo. Zato je džak za tu vrstu emocije super. Evo. Odlično. Evo i Slađena Vuksanović kaže, Dara, ako Nemanji treba info za fakultet, ako hoćeš, može moja ćerka 90. godište pomogne da savjet završila je drugu jezičku gimnaziju, zatim Fakultet političke nauke i novinarstvo, konačno se i zaposlila. Također je umeđu vremenu uporadu upisala i filološki, a u sigurno sam da može dobro da ga posavetuje, pa ako hoćeš, neka se čuju pozdrav Slađe iz Zemuna. A vidiš, recimo, ovaj, to sam isto malo pre zaboravio, ti kažem, život je stvarno čudan. Ti stalno pričaš da ne bi voleo da tvoj sin bude novinar i političar. A on će biti novinar koji se bavi politikom. Ili će biti političar koji... Koji se bavi novinarstvom. Ne znam, šta god da bude... Analitičar. Zamisli, na kraju da kaže politički analitičar. Nek bude što hoće, samo nek bude srećan. Tako je. Tako da, mislim, to je najvažnije u životu, da ješ ono što voliš. Ja ti kažem, ja s njim nikad nismo imali problema s njim. A sada je pogotovo vrlo se osamostalio, vrlo je on tu zreo, pa on je zreli od mene. Njegova razmišljenja kudi kamo zrelije od mojih. On to sagledava nekog drugog aspekta. Vrlo to on naš... Pritom vidim... Ne volim da ga hvalim, ali zaista... Ali zašto ne? Ne, pa nisam od tih ja, ali on zaista nije normalno. Mislim, čovjek ono prati, ja ne znam šta je njemu... Vidim, ne znam šta je sa prijemnim ispitima za tu... Ako mi veruješ? Ne mogu kažem za tu decu. Ne znaju ni oni. Ne zna ni Šarčević. Ne zna. On ne zna da će imati maturu. Ja kažem, kakav si ti maler, pa tebi ne može ništa normalno, ćeš imati online maturu. Tako je meni bilo. Ja sam sve to tako prošao. Ja sam rastao u to vreme. 98. 9. 2000. Sve što moglo da me zadesi, zadesilo me. I gledam sad i žao mi opet ove druge generacije, nove, isto ih to kači. Oni ne znaju da li će imati prijemni, ne znaju na koje fakultete da se prijave. Prijemni će imati neki, mora imati prijemni, ne može bez prijemni da se upiše fakultet. Pa može na osnovu bodova i škole, ali... Pa to je neverovatno. Pa s druge strane, kako će da im organizuju? Ja sam razmišljao kako će da im organizuju prijemne. Sve idu deca, idu u vrtići. U vrtiće, da. Fakulteti su počeli da rade. Autobusi voze nespetano, otvaraju se granice. Misliš, što ne bi bio ni prijemni za fakultet? Ne vidim razlog. A s druge strane, opet, pazi, treba da staviš 20-oro njih da polažu neki prijemni, jel? Za žurnalistiku, ako se dobro sećam, ide srpski... I ovdje, sociologija, engleski, ne znam, engleski, da, ali, ne znam šta se promenilo. Nemam pojma. Znaš, sad oni treba da polažu taj prijem. Drugo, sad će 1. jun, ta deca, ti mladi ljudi ne znaju da li imaju prijemni ili nemaju. Ne znaju ništa, oni sve im javljaju ovako ad hoc, ono, znaš. To je nevjerojatno. Da, bukvalno. Šarčević im je rekao, bit će sve. Mahi Šarčević. A onda preko sutra kaže... Šarčević još nije informisan. Ne, njemu još nije niko rekao da... Samo bitno se bave demagogijom, razumeš, ono... To je strašno koliko vole da pričaju gluposti, Bože... Daj me, osim tebe, imam još neke prijatelje koji imaju decu koja su sad za upis za fakultet.
Izbunjena su ta deca. Em im je prekinuto školovanje. Da, em ne znaju kako će da upišu fakultet. Da li će biti prijemni? Da li neće? Da li će morati... Pa prijemni će biti, kažem ti. Ali samo pitanje kako. Možda će nešto biti pomereno. Vidiš da su ispomerali. Možda bude i online na kraju. Kao što, je, ovaj, pa kao što su i završili školu na kraju. Ne znam. Valjda će se nekad normalizovati ovo stanje ovdje i... Ne znam, ne, znači, nema pojma, nek bude kako bude, probaj da upiše to, sa šta će dalje, ja sam mu rekao, sine, ko živ, ko mrtav za 5 godina, polako, možda ćeš promijeniti mišljenje 100 puta do tada. Tako je. Možda odlučiš veterinu da posle završavaš, da prebaciš. Mislim, ko zna šta čovjek može da dune. Ja sad da sam na njegovom mjestu... Ja sam jedan dan za naprednjake, drugi dan nisam. Jeste. Čudno kako se to menja. Ali recimo, ovaj... Ja sad, nadam se da on ovo ne sluša, da sam na njegovom mestu, ja bi sad upisao neki zanat. On je za zanat talentovan ko tata njegov. Da me neko vrati opet sad u 19 godina, naravno da bi ja ponovo išao na fakultet. Znaš, to je prosto... U ostalom, čim je sebi izabrao gimnaziju, posle toga je logično da ide na fakultet. Ne, posle gimnazije, samo fakultet može. Jer posle gimnazije, ti nemaš ništa. Ne možeš da budeš automehaničar, ne možeš da budeš poljoprivrednik, ne možeš da budeš vozač, ne možeš da budeš... Ti moraš na fakultetu. Za žurnalistiku sam očigledno kriv ja za to neko interesovanje, ajde. Ali on to se neće priznat. Ali kažem ti, ono mi iznenadilo, kao kad je rekao. O, imam ja svoje uzore, ovo ono, eto, da ti kažem, ajde, kao kad si već navalio. Ono ozbiljno priča s tim, ne možeš da pričaš neozbiljno. Vidi, realno, ti kad pogledaš da mi ne živimo u Srbiji ili na Balkanu, žurnalistika je divna i da se studira i da se njome bavi... Nije njemu sam da radi ovdje, to sam provalio, tako što je to rekao jasno i naglas. Čim završim ovo, ja ću da... Da, inače, cilj mu je da negde za neke strane novine... kuće radi. To dobro, s obzirom da momak je završio... Tako, Stine, mi radimo za CIU, mislim, jeste to Đilas i Šolak drže, ali mislim i mi smo to plaćenici. Jedino što radimo odavde. Ali odavde, nismo u Luksemburgu. A ti vidi da radiš iz Luksemburga. Tako je. To je ono što treba da vidiš. Ko Nikola Radišić. Jes. Znaš kolega. Pa je pomenuo sam mu. On treba ti bude uzor. Tako neki ljudi. To. A ne, tvoje čala, ide na košutak. Ili naša drugarica Ivana Konstantinović koja radi... Jes, ona je u Americi. Ona je u Americi, za Glas Amerike. Yes, za Glas Amerike, iz New Yorka. Ili ja Nemanja Rujević. Svaki put ja mrzim kad se... Nemanja Rujević. Ili Nemanja Rujević. Za Deutsche Welle. Tako je. Kada si ne, ti imaš i nemačko poreklo, zaboravi dedu. Baba bi vratno reka, prekini da pričaš glupost. Ali zaista... Ali deda bi bio ponosan. Dobro, deda je jako volao to. Deda je... Ja imam te slike njegove uniforme, prelepe uniforme, zaista. Ima ovako ovdje 2 S, vratno je bio u stranci nekoj, ne znam šta je to sad. I s druge strane isto. Crno, lepo. Ali nije on nikome naža učinio. Ma kakvi, on je samo naređivao. Ja sećam da si mi ti pričao da on nije. On nikad zlo nikom ne bi naneo. On je uvijek naređivao da to drugi uradi umjesto njega. Mogu je bar neko nasledstvo da mi ostavi. Znam, ali on je stajao ispred vrata, on nije ulazio u logor, on je samo... On što vikne samo, nišani, pali, to kako je to vezivo, pa neko mora to da kaže. I ono što je pušteno... Da, to plin je voleo, ali jako se razumeo u plin, došlo je u gasovode, to je znao, jao, kako imao spretne ruke, gospode Bože. Daj, i u kostruje isto je znao dosta. I voleo je ploče. Mislim, betonske ove, da. Inače, nikad nije podržao tu politiku nacističku i to. Kakvi, hombre, to ja znam. Pa znaju Martinović i ovi u pivnici, kad sam ih saznam. Pošto čuvena ta pivnica. Jeste, po Minhenu je bilo tih pivnica. Ne, ne, pa i ovdje ima. Ima i ovdje se sastaju isto. Pa veličaju lik i delo. Pomislim, čekao stvarno da mi deda bio nacista. Deda je inače čuveni zemunski bokser, tako da... Da, nije to u pitanju. Oto da, i moja ljubav prema prebijanju. Prema nacizmu. Da, prema Bošku, fašisti, prema svim tim stvarima koje... Zato i podržavam Srpsku naprednu stranku. Pa znaš šta, ta ljubav prema fašizmu, pa ne može to da se zaboravlja, ti kažem iskreno. To se negde duboko usadi u čoveku i onda ti podržavaš uglavnom ljude sličnih shvatanja, ideologija i toga. A ko drugi do Srpske napredne stranke? Zato ja njih mnogo volim. S tim se rodiš. To je tačno. I onda prosto...
Čekaj bre, zar oni nisu konzervativci, evropejci? Pa Srpska napredna stranka. Konzervativci? Da, da, da. Ne bih rekao. Oni su... ne bih uopšte rekao da su oni konzervativni. Oni su čak i deo, kako se to zove, Evropske narodne partije. Mislim da se tako zove da u udruženje. Oni su samo... oni su umiveni konzervativci, umiveni liberali, umiveni ti neki... Evropljani. Evropljani, levičari, ne znam već šta. Da. Sorry, umarena, sorry, centar. Pa da, oni inače, znaš da je jedno, mislim da je Vučić to rekao, da su oni kao catch-all stranka. Da, catch-all, da. Oni kao... Oni hvataju i oni vole sve. I od marksizma. I od staljinizma. I od staljinizma. Da, da. Oni hvati sve pomalo. I od Idi Amina. Yes. I nešto i od sve su pokupili. Manuela. Zato što u svemu ima nečeg dobrog. Tako je. Pa čak i u najvećem zlu. Jest. Tako da, znaš, mislim, zato ja kažem ti moja podiška. Catch-all. Pa koja ti je politika, kako zove ta politika catch-all? Catch-all, pa kako? Kako ti je usmerena politika? To ti je ono kad si, kao za sve, a ni za šta si zapravo. Što bi rekao Rale Milenković u Rodama, voliš ovo, a voliš i ono. A ja mislim da je to varijanta ko više plati. Tačno. Ja sam inače protivnik ideologije. Mene ideologije, to je zaglupljivanje. I Vučiće. Ne bih rekao. Pa vidiš da je catch-all. Ali ovo što on servira je žestoka ideologija koju još uvijek ne možemo da provalimo. Tako je, nema ime još za to. Ideologija u nastajanju nova. Tačno. A očigledno da je popularna u svetu, pošto se isto ponašaju. Pa vidiš da su joj za sad dali naziv Orbanizam po Orbanu, a bit će sigurno u nekom trenutku nazvana drugačije. Pa eto ti, mislim, to ti je dokaz, znaš. Tako je. S jedne strane, ovamo pošalješ, ti rukovodiš desnicom, pošalješ njih da ovamo laju ispred migranata, a s druge strane, dogovaraš da migranti ostanu ovde. I onda imaš, znaš, politika, jao, šta ti je to? Ona prožima svaku poru. Tako je. A dogovaraš i sa levicom? Pa sve ja sa svima sam. Tebi je i ovo Bakić prijatelj. Sve je u redu. Ali su ti i drugi prijatelji. Tebi su i Miša Vacić. I Čeda i Čanak i Miša Vacić i Leviatan i sve. Čanak je u ovoj ekipi... Da, ova, kako se zovu, Ujedinjena Srbija. Ko je Metla? Metla je DSS. Slatko si se nasmio. Zato što su se lepo organizovali da pokupe glasove sa svih strana. Sa svih strana, da, da. Kao i ove druge stranke koje su naveli. I kad svi budu ušli tu... Imamo i ove godine i belog, novog. Jel se pojavljuje? Kako se pojavljuje, vidiš ga svaki dan, ti ga i znaš, koji i ja. Da. A, da! Nisam u prvom trenutku. Da, da, da. Pa da, to ti je beli. Sve imaš. Samo update-ovana verzija. I onda kad se sve završi, Vučić kaže, pa evo ljudi, šta hoćete? Pa nemamo šta da kaže. On ispunjava ono što njemu kažu. Ti misli da on sam svoj gazda. A jesi video reakciju iz Evrope i video si reakciju američkog ambasadora? Čak i Tanja... Na šta? Čak i na izbore. Su rekli iz Evrope i iz Amerike. Morate da izađete na izbore. Čak Tanja Fajon, koju naprednjaci ne mogu da vide očima, ona je stalno govorila oko toga kako su uslovi za izbore užasni. To, juče prekuče, kad je to bilo, rekla, morate da izađete svi na izbore. Izađete na izbore, ne vredi vam, to bojkot, to ništa. Američki ambasador. Znam. Vidim, nešto ga pljuju po mrežama zadnja dva dana. Da, baš te potrebno. Ali ko on se, jedno ga otišao je na punjenu pljeskavicu, pošto vidiš on uživa u čarima Srbije, pa izađe na izbore. Ko ne izađe, nema ništa. Nema pomoći. Čini mi se da je, kako bih rekao, sve jasno. Mislim da je ona politika na kakvu smo navikli do juče, zaborav otišla. Imamo otvorenu politiku. Sad igramo poker sa otvorenim kartama. Znaš, više ne krije niko ništa. Ne. Više ne krije niko ni marionetske vlade. Ne. Više ne krije niko ništa. Ne. Apsolutno što se tiče ni novčane pomoći, ni zahteva koje traže se da bi se ispunilo određene uslovi, da bi se dobila novčana pomoć. Mislim, pomoć. Plata za ispunjeni rad. Očigledno plata. Tako je. Novčana nadoknada, kako da je nazove. Nema, da. Nema više... Sve je otvoreno. Jeste. Zato što video si, ja ti kažem, onda kad se Đuka pojavio, kad je rekao ono, eto, i šta sam. Evo ti Mile Dodik, pustit će ga opet još da se vidi ovo. Ovo je eklatantan primer
Znači, kako će... današnje politike. Tako je. I bit će sve gore. Apsolutno, znači, da. Znači, bit će sve žešće. A ti imaš, recimo, situaciju u kojoj i ovi ljudi s polja, neke strane, jel, kako bi rekao, i vlade, i... Znaš, oni već ono otvoreno. Juče sam, prekuče, ne juče, juče sam bio potpuno isključen, ali prekuče sam slušao Miroslava Lajčaka. E, znaš da je Miroslav Lajčak inače bio... sećaš toga da je on bio zadužen da Crna Gora i Srbija se odvoje, da, i da. Mislim, on je posredio. E sad on posreduje i u kosovskim pregovorima oko Kosova. I čovjek je rekao, ja se iskreno nadam da će mi već u septembru sesti i doneti jedno rešenje koje će biti jednom za svagda. Tako kaže čovjek. Da, da. Što znači, od septembra završit ćemo priču oko Kosova. Kaže on, i ne samo oko Kosova, nego oko celog regiona. Znači, sad će oni to da iscrtaju, pa da, i da nam kažu, evo, izvolite ovaj papir. A, ovaj, a tako se radi uvijek. A što ti kažeš? Ali nekad je bilo bar malo kao da. Skrivalo se. Reš, što se kaže? Ma nema. Nema potrebe. Ti danas nemaš potrebe da sakrivaš istinu naroda. Jesi dovoljno eksperimentisano narodom i shvatio da zapravo šta god uradio ovom narodu, on se neće buniti. Tako. Ne ovom narodu, inače u svijetu. Svakom narodu. Dobro, neki se i bune, ajde. Ali ovi na Balkanu? Na Balkanu sigurno se ne bune. Po vama u Iranu su se ljudi pobunili zbog WhatsAppa. U Iranu? Zato što se uvelo plaćanje WhatsAppa. WhatsApp ili Viber? Ne, tako je. U WhatsApp mislim. Ma nije bitno uopšte. Zbog aplikacije. Što vide u Poljskoj ozbiljne demonstracije. Ne mirite. Tokom korone. A ovdje je čovjek, kako ti kažem, polako smo kuvani kao žaba. Dovoljno smo sada skuvani. Meso je meko i više... Nemoj sad da se mnogo trtimo, da izlazimo na ulicu, ne mogu stvarno... Nema potrebe, kakva ulica? Šta ja mogu da promenim? Kakva ulica? Znači, te glupe priče, ja kad čujem te opozicijalne priče, još pogotovo imamo uloženje na Twitteru od njih 12, koji govore idemo na revolucija, bre. Važi. Ej, pa dajte, ljudi moji. Ajde vidimo kao... Znači, to je toliko smiješno u današnjem vremenu. Meni isto to deluje. Ovde. Pa evo, ja sam jučer gledao emisiju, gospode Bože, ne, nijedan, naravno, Zelenović bio i Vesić. A, kako je to bilo? Nisam gledao. Ja, Marko, oni sad imaju jednu novu taktiku da se priča polako. Zašto se ne vidite? Zašto se kratko? Ko Vesić? Zašto? Polako, polako. Čekaj, Vesić je miran. Sam bih molio, ako možete te reči, to da lažemo, to ako možete. Pa vi ste sad rekli, ne, molim vas, ne možemo tako. Jeste li vi uložili 30 miliona dinara u televiziju Šabac, gdje ne može naprednjak da gostuje ni... Ovoj novinar ga pita, pa čekajte, vi ste šta... Ne, proporcionalno. Ne, čovjek sve vrijeme došao je nabrifovan, sine, sa 120 papira, ono što ga Bija brifovala, što ga Vučić brifovao, da... Sam smiren, sam uvren. Da viš kako izgleda, koža mu ko dečije dupe, znači, na lice. Znači, izgleda mlađe 30 godina od mene i tebe. A stariji od nazvojice. 30 godina. Bukvalno. Da. Znači, taj čovjek, da vidiš kako izgleda, ko sili koristi za kosu, verovatno. Znači, to je nevjerovatno. Kad se kupe, igra se spatkice. Ko sili? Mislim, ono žuto. Dobro, sve znam koje boje. Je, tako je. Ovo će ti kažem, on preporođeno izgleda. Šta ga briga? Što je znači? Jesi provalio, sad je Vučić bacio im tu... Zelenović! Šta treba zelenović? Da se nikad više ne pojavi nigde. To sam juče shvatio gledajući emisiju. Što? Pa mutav je, brate. Tuljav je, mutav je. Nemoj da se Zelenović pojaviš nigde, brate. Nemoj da braniš opoziciju, nemoj da braniš Šabac. Nemoj ništa da braniš. Ovaj Vesić ga je... Ja ne znam, ništa ga sam se nervirao. Ja sam gledao emisiju... I patio. Nervirao sam se, pa rekao, moguće da ovaj ne znam odgovorim ništa. Još Vesiću, pa njemu bar je lako odgovoriti. Ma njemu je lako odgovoriti, ga više jučer uzem novu taktiku. Snima, polako. E, to im je sad Vučić nametno. Pa to je radikalski pa. Novi. Radikalsko čuveno pitanje Vojislava Šešelja. Svakome koga je ovo napadao i pretio. A što se ne vijete? Što se ne vijete? Možda se okrizite sad na kovu banane. Da, pa nemojte da se ne vijete. Polako. I stalno mi to ponavljaju te priče. To je Martinović radi sad kad je vidio. Zašto vičemo? Pa on urla. Kako zašto vičemo? Ali više ne viče. Ne, ne. Zato je rekao, dobili smo novi savjet izraelske kompanije koja je zadužena za propagandu i pojavljivanje. Plus Beba koja kaže... Ej, vi popitar. Ej, pa nemoj, gdje žurimo mi?
Pa mi dominiramo. Pojao sam se. Znaš nikoga sam se ja nervirao, brate, nevjerovatno. Na reklame, da. Dobro, idemo. Samo polako. Ne mogu ja da budem opušten, brate. Ne, ne, ne. A zašto vič? Pa zato što sam ne mogu da trpim. Ne, ne, ne. Ajmo na reklame. Ali ja sam isto rekao na reklame, sam s tim ponovio reklame. A zašto vičeš na mene? Pa zato što ti rekao na reklame. Pesat ću kad on to bude hteo. Pročitali smo jedan interesantan naslov. Raznih nas ima. Što smo u crnom. Da. Slika nam ovde na monitoru. Hoćemo i mi sami sebe da vidimo. U crnom, ili smo u programu u crnom, ne znam. Ali valjda se čujemo. Sad smo evo ga, evo ga. Ne, ne. Ali si ga popravio. A nije, ne, neki je problem bio... U, nije, ovaj... si video kad je Gagi prišao i samo... Pa nije do tato ljudi popravili. Kaže, dojim sina od 5 godina i prestat ću kad on to bude hteo. Pa znam, ali mali će sad u srednju školu... Mama, glupo da dete s brkovima... Sisa sisu. Ne ide, rođače. Jutro si kao Dodik krenuo. Nemam granicu, da, da, da. Ja se izvinjam. Evo, da ti pustim još jedan put Dodika. Daj da se smirim. Da znam da ima neko gori od mene. Da znaš, da imaš, kako se kaže to, istomišljenike... Ovoj... Mislim, saborce! Saborce! I dakle, na zahtev mnogobrojnog dela voditelja... I Maretovog prostakluka, imamo čoveka koji je... Pazi, što se nacrniš u Republiku Srpsku? To mi Bog da te vidi. Pa ti znaš da se ja rođen na Drini, meni je to samo pređem preko. Pa to ti govorim, evo i on ti je, vidi ga. Nemoj da te to čudi. Znači, mi smo takvi svi tamo iz... Vi ste pošteni, bre, pre svega ljudi, domaćini koji... Jeste. Nema potrebe da uvijate to u političke neke izraze, neke gluposti. Šta je, bre, koji? Mi tamo se... Sa zapadne i zapadne... Šta, koji moj ima pečete? Pa nemojte, molim vas, ajte malo od ovdje. Ma nemoj mi ti tvojim forama, bre, pa nabijem te, bre, da ga... Nosi, bre, bre. Evo ga, Milo Dodik. Daj ga, da. Genije. Koji put među Srbima. Genije, genije. Čist genije. Šta ti, Lukač, radiš ovdje? Šta se bojiš ovdje? A ne treba nikoga tući, ali treba reći. A ne možete na taj način s nama sigrati. Halo, mi smo vlast, bolad. Svati vi da smo mi vlast. Ko vas šiša što ste opozicija? Ne uvažavam vas nikom. Znate zašto? Zato što vi nas ne uvažavate. A mi smo 3 puta veći od vas, znači 3 puta mi vas manje uvažavamo. Ignosite se, dođe valo više. I vi vaš opozicijni rad. Molim vas, pričajte s poštovanjem. A daj, pusti to tvoje predsjedniče. Šta ti, Lukač, radiš ovdje? Nevjerojatno. Šta se ti bojiš ili? Nevjerojatno, očigledno dobio specijalno šivenu masku iz Kine. Jer za ovu... Šili je svi u Pekingu. Za ovu glavu to nema se kupi. Ne. Mora se saši. A pogledaj, molim te, sliku parlamenta. Samo da ovo je parlament. Evo pogledaj. Dajte. Šta je ovo, roditeljski sastanak? A? Jest. Ovo je skupština nečega. Ovo je ova skupština? Jest, Republike Srpske. Ovako u holu sede na stolici. Šta je roditeljski sad? Nemaju kiselu vodu gdje da stave. Vidite, vaš ima oglas ovdje. Ovaj via oglas je pravi printa ovdje. Evo, možda pozovete ovo 0029. Tačno sede u holu. Pogledajte, nisu se pobili. Nemaju dovoljno veliku učionicu. Pa stvarno, mislim. I oni odlučuju o nečemu. O životu nekih dobrih ljudi. Uopšte meni je ta... Neš ga... To mi je ono malo, kako da kažem, čudno, surovo je to današnje društvo. Gde ovakvi ljudi mogu da odlučuju bilo čemu. Tako je. Ovaj čovjek u mesnoj zajednici, on ne treba da bude ne predsjednik, on ne treba da bude sekretar, onaj koji skuplja članarinu. On meni deluje uvijek kao prodavac polovnih automobila s bubom potoka. A, ko ćeš kao kupiti to? Šta mi tu gledaš koji... Jest, ili uzme... Šta otvaraš, drmaš tu gumu, tu tako to... Pa nemoj, ajde, molim te. Ajde, bre, buraziru, nosi se, bre, iz Nemačke je tamo kupljeno.
Ovo, pa znam, ali moram provjeriti ja kupujem. Pa znam, ali nemoj da me bebe. Politika je isto besmišljena. Znači, politika koju sprovode države je isto besmišljena kao i narod. Nema tu, pa kakva politika? Gotovo. Ovo nije politika, ovo je... Ovo je sve... Baš kao sastanak kućnog saveta. Ne, pa kakvi? Ja sam bio na sastanku kućnog saveta. To je ulaz u zgradu vlade Republike Srpske. Novinari ih gledaju kroz prozor. Fantastično. Ja sam bio pre nekoliko dana na sastanku kućnog saveta. To delo je mnogo ozbiljnije nego ovo. Iskreno ti kažem. Nas u zgradi ima 75 stanova. To je ozbiljan broj ljudi. Dođe 40 nas na sastanak kućnog savjeta. Mnogo ozbiljnije deluje nego Skupština Republike Srpske, gde je Mile Dodik glavni govornik. Strašno, majke mi. Ovo je... Neko vam je upalio mrak. Viš da je bio mrak u programu? A, pa dobro. Da. Da ti kažem da nije popravio ništa kolega, nego je mrak bio u programu. Nego on kad je prišao energijom... To je bio minut gromoglasne tišine za naš narod. Da. I za nas. To je minut ćutanja. Tama. I za narod u Republici Srpskoj koji ima Mileta za nekog šefa, šta li već. Mile budak. Kaže Miško, dare moje skromno mišljenje da je Zelenović bio vrlo dobar, ali voditelj emisije je bio nespreman za Vesića. Miško, vrlo grešite. Zelenović je bio takav da više ne treba nigde da se pojavljuje. A naš kolega, novinar Branislav Šovljanski je bio odličan, vrlo pristojan, iako je bio vidno iznemiran bezobrazlukom i nevaspitanošću Gorana Vesića. Znači, bio je na visini zadatka. On kao novinar i nije njegovo da on komentariše i napada Vesića, da mu govore da laže, nego je postavio pitanja. I naravno, ona pitanja koja je postavio Vesić je naravno sve preokrenuo, naravno kako oni to umeju i znaju, a izvrbani su vrlo dobro. Znači, nije mogao ništa doraditi. Šta je tu mogao doraditi Branko? Šta, mislim... Ali... A Zelenović? On došao da brani opoziciju vam. Što bi rekao Mile Dodik? Ma nemoj vreda mi... I onda on parlamentaran pušta Vesića da on se ispriča ovaj 15 minuta priča, a onda ovaj krene da priča, a onda Vesić preko njega. Ja sam vas pustio, pa nemojte to tako, a sve tako nešto da objasni. Nije, mi smo davali kod nas, evo, pitajte ko... Čekaj, zar nije Vesić ono uvek u šestoj brzini? Sad se i smeje, ima i tu foru kao... I ona lista. Jel počelo sirće? Evo! Da vam kažem, evo ovde sve lijepo piše. Evo pogledaj. Ovo su oni ulagali, evo, daću i vama da pogledate, da se malo informišete. Evo, pa kome ćeš ti da daš da se informiše? Feto. Ja smijem da kažem ako ne može... Ono bezobrazno... Ako ne može Šavljanski, ja mogu da kažem. Bezobrazno je... Pošto on čovjek novina radi drugačiju emisiju. Tako je, da. Kakav je ono lik, jeba. Da, on... Jeba. Što bi rekao Mile Dodik? Pa daj, bre, evo pi. Pa nije... Dobro je što nisam to gledao. Kad vidim kakve su tvoje emocije... Ma brate, kako da ne? Pa ne možeš da ćutiš, baviš se politikom. Izlaziš jedini tamo na izbore. I na kraju je tačno ono što sam ja rekao od početka. Sećaš te priče? Jeste. Treba da se bude za bojkot, ali izađite u Šapcu i za Bastaće. Bilo za Dorče. I za Dorče. Jeste. I ne, bojkot, svi bojkot koji zna već šta se izboje s time. I evo izlaze se. Do kraja vidjet ćeš. Svi će izaći. Do 6. juna se predaje liste. Sad je 22. maj. Samo mora da požurite na Twitteru, da ubedite sve ostale da to već nije dobro rešenje. Pošto ste prethodno već požurili, pa ste se svuda iz, ono kao, ne, mi hoćemo da potvrdimo, da mi ponovo potvrđuju. Da, svi imaju novo. Da nećemo izaći izbori da bojkotujemo. 30 puta sam to čuo. Misliš, kad su jednom rekli što bi ponavljali? Za to vreme, ovo je čovek, igra se, ono, online, mitinzi. Mica. Gde god se nešto radi, ko uzme lopatu u ruke, jednoga Vučić i ovi spinka s kamerom da proprate to. I RTS. Ne sve niko lopatu nigde u Srbiji da uhvati čoveče. Dok on ne dođe da vidi. Gde vide mešalicu, on stane pored mešalice. I odmah snimaju. A tamo gde nema, on stane i gleda setno, sa setom očima, negde u daljini mu se pogled gubi. Sad je bio ono, da li u Prokuplju, bolnica. To je bilo pre dva dana. Da. Da došao, pita radnik. Kolika je plata? Kaka je plata? Je li redovno isplaćuju? A radnici? Jeste. Stoka i ne treba da im daju platu.
Pa mogla bi biti malo veća, a? Ali važno je da je na vreme. A ne mora, dajte mi samo veću lopatu. A oni, Ma jok, bre, šefe, pa urede, dajte mi veću lopatu. Lopatu, ali je Sirotanoviće, mi gajimo. Mi smo govna i to je, to je tako. Izvinjam se. Sad sam, lepo je opevao Nele, ono... Nije lepo opevao, to je još istina bilo. Kad je Tito pitao Aliju Sirotanovića, je mu treba nešto, on traži veću lopatu. Tako je. Joj mu dao. A teo da ga nagradi. A teo, dao mu je. Pitu ga lepo šta hoćeš, ovo je neku veću lopat. Evo ti, majke, ti ga nadeš. Evo ti veću lopat. Idi, crkni od rada. Jest. Pa je, šta? Hoću da ti dam orden, ti tražiš da radiš još. Orden, pa možda mogu dobije stan, možda mogu da dobije porodice koje da konačno pojede meso. Nije, ali on je, znaš, on je pošto. Za našu državu nemoj da... Ne... Meni nije teško, što dobro je meni. Teško? Kako radnici? Pa dobro je, nije. Jel treba plata već? Pa kako, predsjedniče? Bito da na vreme. Mala je, ali na vreme je. Nevjerovatni smo. Kao nad realistima. U čemu ti je... Znači ti kažem, moja već više pričam o politici. Hoću da puštam Nestorovića. Ne, tako je, da se ono uživa. Pa kako, bre, nemoj da ga... Ne vredi, ne vredi. Ima ideologije. Ideologija je isto, uzmi sve što možeš. Ta ideologija, uzmi sve što možeš, se nalazi u svakoj ideologiji, u svakoj političkoj organizaciji. Pa svuda, od komunizma, nalazi se u komunizmu, nalazi se u kapitalizmu, nalazi se u fašizmu, nalazi se u svim izmima, tako da uzmi sve što možeš, jeste ideologija. Dok si tu, dok imaš priliku. Naravno, jer sad grabi, to je. Jer sutra nećeš biti tu, dok si na vlasti, uzmi. Strašno. Jezivo. Gradonačelnik Šapca se samo kulturno ponaša. Bravo. Odlično. Bravo, Sanja. Odlično. Šta je trebao da zajaše Vesića? Trebao je, naravno, da zastupa interese opozicije. Jer on tamo nije došao da priča u svoje samo ime, nego u ime čitave opozicije. A pošto već odlučio da ne bojkotuje izbore, nego da izađe na te izbore proklete, onda je trebao da se ponaša u skladu s tima. Ne da dozvoli da ga Vesić poklapa svim onim optužbama koji iznam na račun njegov, što ja tumačim, ne da su istiniti onda u tom slučaju. Ja se, Darko, s tobom ne bi složio. Ja mislim da opozicija ne treba da se valja u tom blatu sa naprednjacima i da ne treba da se s njima, znaš, gadljiv sam na to. Evo, Sanja, draga Sanja, ja verujem da vi ne razumete čitavu priču ili razumete pa nas namjerno, što bi rekao Dodik, zajebavate. Znači, ovako piše. Dodik to malo kaže surovije, ali... Znači, Šapca se samo kulturno ponašao. Šta je trebao da zajaše Vešića? A mi smo zaboravili kako se kulturan čovjek ponaša. Jesmo i zaboravite. Nema kulture, pogotovo u politici. Nema kulture. Jer vidite ko nama vlada. Oni pucaju iz svog oružja, iz svog naoružanja. Drugo, oni mogu lepo kulturni. Vešić je bio kulturan, nije psovao. Znači imao je argumente, došao je pripremljen i nabrifovan kao da su ga svi živi, kažem ti, izbije, izvuči i Vučić i svi živi brifovali. Ovo je došao s papirićem, stao ispred sebe i ćuti. I ono što je rekao, rekao je bez veze. Znači niti je odranio ono što je raspoređivao novac po Šapcu, iako je pokušavalo da se obrne na stranu Beograda, nije uspeo, naravno, jer ga je Vesić tu izdominirao je tu nad njim. Znači, nažalost, meni je krivo, zato sam se i nervirao. A drugo, to fin je kulturalno, zato što je bio mutav. To je apsolutno samo vađenje na nesposobnost jednu, da se baviš politikom. Onda nemoj da se pojaviš u televizijskim duelima i nemoj ništa. Jer ovako si upropastio sve one koji su i hteli da glasaju za tebe. Pritom ja i ne razumem tu priču opozicije. Nećemo mi s njima da se valjamo u istom blatu. Pa to nas je dovelo u blato. To što mi nećemo da se valjamo u blatu, mi smo u blatu. Ne, be, ja ću da se sklonim, nemoj da ja budem... Čekaj, kako misliš s njima? A kako inače misliš s njima da se boriš? Ne, oni se bore ono pošteno. Najveća budalaština, ta ideja populistička nevaljanja u blatu sa onima s kojima treba da se sukubiš politički. Pa jel ti vidiš ko ti je na vlasti, čoveče, kako nećeš? Ne, onda zatvorite te sve stranke. Je, idite kući. Nemojte li da bojkotujete ili bojkotujete. Znači, ne učestvujete u tome. Nećete valjati u blatu. Onda se ne valja to blato. Ili se borite. Onda ne učestvujete u srpskoj političkoj sceni koja je živo blato. Tako je. I onda ne učestvujete u tome. Svinsko blato. Onda pustite da ovaj autokrata, vlada... Bez otpora ikakvog. Jer koji je to otpor? Kulturan čovjek. Nećemo mi to, da. A nije on kulturan čovjek. On je prvo, znači, apsolutno... Ja ne znam. To je ona tva priča sa Bodlerom i to kao... Jest. Ovaj ovamo urnišena sa mi kao...
daj da održimo govor, onda dođe neki intelektualac. Ovo je samo što šamara i novinare i sve žive u nas Srbiji. Pa peli su se na zgrade, upadali ljudima u zgrade i palili bakli muziku, puštali i šta već nisu. Mi treba da odgovorimo nenasilnim metodama. Dobro, čitajte im, ne znam, ja Miku Antića, uzmite pa im čitajte. Nemojte da žurite nigde. Uzmite, ne znam, ja Kavafija, pa im recitujte tamo, ne znam. Evo, pričali smo ti ja vam programa na pitanja. A šta će da se desi kad se završi bojkot? Treba biti strpljiv, mi treba da sačekamo, ne treba da mi... Jesi, se treba žuriti, pošto je Vučić tu od juče, od 2012. Ljudi, a kad mislite da se nešto desi? I kad, i kako? Ajmo nešto da se desi. U redu bojkot, sve u redu. Ajmo da vidimo šta ćemo s tim, kako ćete da reagujete. Osim ako mislite da pišete tweetove i da dajete intervjue ono, za dve televizije i dve ljudi, novine. Ovi su ljudi uspjeli da pomoću svojih ljudi, botova i svega toga, obesmisle bilo kakvu borbu i otpor i na društvenim mrežama. A kamo li neko okupljanje na ulici? Drugo, to zanošenje. Revolucije i te gluposti. Drugo, šta smo mi sada u fazi, idemo u koju fazu? Pritom, koga lažemo, bre, mislim. Ko se, bilo ih 500 onaj dan ispred predsjedništva. Koja revolucija? Ne možemo vlast da osvajamo na ulicama. I ne treba. Znaš, to valjda smo prošli više ta vremena. Valjda treba političkom borbom. E, ne, ali da ti kažem, kad ovo sve budemo mi izbojkotovali i pritisli, Vučić ima toliko da popusti, da će dati uslove za izbore za 6 mjeseci. Znaš kakve uslove ima da da? Ne, da ti kažem, Vučić najviše ovdje za kulturne. Ne, da, da. Jer lepše je s kulturom. Lepše je s kulturnom. Ovaj namazani, odvratni, podmukli Vesić, znaš, je toliko igrao na prljavo, ono, vidiš ga da igra prljavo. Nije bio nekulturan. Samo je odvratan, odvratno lukav. I ti s njim igraš na finoću? Ma koju finoću igra? Čovjek ne zna šta će kaže. Došao je u emisiju, ono, da budem tu, ovo da budem i ja. I ti si pustio da te pojede Goran Vesić. Pa Šovljanski ga je, kako se zove, branio čoveče u nekim momentima. On branio. Znači, Vesić napada Zelenovića. A ovaj čovjek pokušava, sad kaže, a čekajte, šta ste vi radili vam? Ovo je ne sluša. Priča preko novinama. Da, njega baš briga. On je jedno namazano, namazano jedno... A Zelenović onda kad dođe priču da kaže, ja bih samo htio da kažem da to nije tačno. Mi smo sve transparentno radili, sad on brani. I Oliver Sej. A ovdje šta piše? 30 miliona ste dali televiziji Šabac, ovdje AS televizija. Izgibis čest. 3 miliona. Ne može naprednjak da dođe kod vas. Pazi, kad naprednjaci kažu da ne mogu da dođu na televiziju. Negde da gostuju, da. U tom Šabcu se emituje i RTS. I Pink, i Happy. I Happy, i sve te televizije gde vi spavate. Gde ste inventar. Gde ceca učutkuje voditelj. Tačno. I sad oni, naš, Zeleni će se šta kaže. Pa kako? Pa ne znam. Ne znam kako. Ne, ja stvarno ne razumijem da li oni misle da će takvim metodama kao tom finom, kulturnom nekom pričom, nisam gledao emisiju, ali na osnovu ovoga što mi ti prepričavaš, mogu tačno zamislim kako to izgledalo. Znači, ne vidim uopšte kako misle da će na taj način da se izbore sa Vučićem i sa ovom njegovom varijantom. Ovaj čovjek 28 sati dnevno se bavi svakim detaljem u svojoj politici i u nastupu. Ovi idu nešto, lutaju, lunjaju. Evo kako vide ljudi ovo, samo te besnice. Evo, čitam komentar Manja Rokvić, koja kaže, šta to pričaš, Darko? Sve što je Gnjida Vesić rekao, ispostavio se da je laž. Pogledaj emisiju još jedan put, ali bez nervoze. Prvo, Manja, da ti objasni. Prvo, nemoj da budiš nevaspitana, a zalažeš se za kulturu u zadnjem dijelu rečenice, a ovamo si vrlo nekulturna prvo u obraćenju. Drugo, Gnjida Vesić je možda izgovorio laži, ali je mahao papirima. A to ostavlja utisak pred gledaocima koji gledaju kao neke krucijalne dokaze u prilog njegovim tvrdnjama. Drugo, Zelenović nije ništa demantovao. Par puta je rekao, to je laž. Ne, to nije istina, to je laž. To svi ponavljaju.
Gde je njegov kontranapad? Gde je to? Kakva I u stvari kultura? Hoćeš da kažeš sa Vesićem se tako ne igra. Ne igra, igra. Se, pa ne igra se tako ni sa kim igra u politici. Znači, trebao je da dođe lepo pripremljeni Zelenović sa papirima i da kaže, evo koliko je Vesić gostov ovamo, evo koliko se pojavljuje Aleksandar Vučić na televiziji na javnom servisu, evo ovo, ovo ono, ako ga je već napadao za pojavljivanje na televiziji. Znaš, a to kao želili smo se kulturnog dijaloga, kulturni dijalog ne postoji nigde. Evo, ni vi niste kulturni u obraćanju preko Viber poruke, a ne u politici, gde apsolutno ne postoji nikakav vid kulture. Kakva kultura? Šta mislim, kultura? Kakva glupost je kultura sad? Gde mi živimo? U kakvom mi društvo živimo? Mi se borimo protiv jednog autoritativnog režima. U blatu smo do grla. U blatu. U blatu. Nisam teo da uzmem onu drugu reč. Ali... Da, pošto je nekulturno reći govnima kod uši. Jeste, glupo je zbog Mileta Dodika. I sada mi pokušavamo šta? Imamo podeljenu opoziciju. Imamo pojedinačne akcije nekih ljudi koje apsolutno ne vode nikuda i ničemu. Ja da šetam više ne pada mi na pamet. Znam, ali dokle? Na šetamo. Dokle, burazer, opa. Znate, proširene venje smo dobili svi od šetanja. Stvarno, mislim, dokle. Znači, nek se... Neću ni da lupam, nije u kakvu šerpu više. Opozicija neka više napravi neki plan, neka nauče kako da se bore sa današnjim, kako da kažem, oponentima. Ili, brate mili, nek se ne bave tim poslom. To je to. Sede kao na Twitteru i tu nešto kao da je komentar na emisiju. Gledaš ti emisiju kod kuće. I onda dobijemo kao 50 lajkova na Twitteru i kao baš nam je super. Nije, naravno da nije kulturno. Ajde ti više se klavamo. Ko zna i ti za koga radiš? Znači, to mi je, znaš, van svake pameti. Dajte bre! Ovo je bio, znaš kako mi je Zelenović jednom momentu izgledao? Kao ono... Potpuno mi sve jedno šta god ja rekao, on će reći ovo, ja sam već unapred predao tu bitku i nezainteresovan sam za bilo kakvu priču. Znaš, čovjek je... Pa ako ti to tako deluje kao gledaocu... Pa evo, ajde odrede ti, odrede i molim te, odrede pa ćemo da pričamo... Pusti mi danas poruku. Hoću. Odrede i reci da sam upravo. Pa ono, šta je ono? Ne može se s njima boriti na taj način što ćeš ti kao izigravati neku kulturu. Mislim, ja očekivao da Zelenović lupi šamar Vesiću. Naravno. Nego sam očekivao malo, da dođe prvo pripremljen na ono. Ne možeš sa njima, oni dobijaju podatke iz obaveštene službi. Rukovodi njihov predsjednik. Kad je pitao, da, pita on ko je gazda Zelenoviću. Vesić pita, čini mi se, ko ti je gazda? Dušan Kovačević ti je gazda, ti je on gazda. I pita njega, Branko, brani sada, Zelenović, i kaže, a ko je vama gazda, gospodine Vesić? Vučić. Kaže, Vučić, moj predsjednik Vučić. On je njegov gazda. On zna ko je gazda. On prizna to lagano na televiziji. Šta ima? A ovaj se brani. Nije, meni. Mislim, znaš, mislim, potpuno je besmisleno tako baviti se politikom kad ovi imaju i izraelsku kompaniju koja radi njihov PR, Tonija Blaira kao savjetnika, Gerharda Šredera kao prijatelja. Bebo Popovića. Bebo Popovića kao isto PR propagandistu i tako dalje. Mislim, i sad ti hoćeš da izađeš tek tako kao na... Ne, može druži. Pa oni se zato je došao, nastavljam onako debeo i zateljut sa kožom bebine guze. Da li viš kako izgleda? Verujem. Idemo, da. Idemo na reklamu. Gledam ponovo emisiju. Ne pada mi na pamet da gledam više ošte emisije. Ja ću gledati, pa ćemo u ponedeljak da pričamo. Ja budala isto gledao sinoć. Ajmo. Dobro, evo, pregršt komentara je ovo izazvalo. Drago mi je da ste pokazali neke znakove života. Da. Do duše pogrešnje, ali ajde. Prvo, Milan Jovanović, koji nas obično hvali, razočaran je po prvi put. Zašto? Mojim komentarima, nije tvojim, ti još nisi gledao, pa nisi ni mogao da daš neki konačan sud o svemu. Ali siguran sam da ćeš se složiti sa mnom kad odgledaš emisiju. Iz tvoje priče tačno mogu da zamislim kako je to izgledalo. I nije prvi put da takve emisije se dešavaju. Taj autistični pristup politici koji gaje i srpska opozicija
a kritikujem srpsku opoziciju iz prostog razloga što mi je krivo što nas ove, ove autokrate jašu. I naprednjaci jašu već 8 godina. Znači, to je jedini razlog. Kaže, sam ti pročitam poruku, Vesić je bio smješan kao bioskop, a Zelenović ga je stalno nazivao lažovom. Razočaran sam po prvi put vašim komentarima. Šta ga je stalno nazivao lažovom? Prvo, i šta nazvao ga lažovom? Dva puta. Rekao mu je lažete, ovaj ga opominjaš. I bez toga, ako može, to. Čak mu je držao lekcije kod detetu. Meni... Izvini, molim te samo onda. Vesić ne zaslužuje da mu pominjate ime, a ne da ga proglašavate pametnim i pobednikom. Propast. Pa ja ne znam šta vi mislite. Prvo, znači, ja sam Vesića nazvao gnjidom. Ne znam da li si taj... Drugo, rekao si da ti je žao što je to absolutno sve tako izgledalo. Da ga je pojao u duelu, pojao ga je. E to kad budete sagledali, a ne živjeli u oblacima, kako tako je sada Zelenović pobednik čitavog duela, e onda ćemo možda nešto promeniti, pa se negdje poboljšati. I kad budete pošto prestali... Pošto sam svjestan da je ova emisija, kad govorimo o sebi, naravno ne govorimo o tebi, da siguran sam da od 5 emisija 4 radim loše, a jednu možda dobro. Pa naravno, zato što je... Ali nešto pokušavaš. Ali pa, ne možeš da se lažeš i da govoriš kako si ti ono, ekstra. Ali mu je pokazao Zelenović, ma razbio ga je. I za koga ide ta priča? Za nas 20, ne znam, pa da mi međusobno kažemo, bravo. Znaš, kao na književnoj večeri mi sedimo. Stvarno, ono. Da li smo mi svesni gde živimo, u kakvom autoritativnom, diktatorskom sistemu živimo i vi sad hoćete da se borite, lepo si izabro reč, autističan taj pristup borbe. Naravno. Jezivo. Znači, ovi te šamaraju sa svih strana, a ti nemoj da se ja... Jel ovi zapali baklju? Ti zapali zgradu. Zapali zgradu. Ja sam za to. Ovdje ti kažem. Znači, pokaži neko. Ja ga pitam o čemu pričaš, kaže o izgubljenom kompasu. Ma dajte, prvo, dragi moj demokrata, da ti objasni nešto. Svako ima pravo da ima viđenje stvari na ovaj ili onaj način. Tvoj način uljuljkivanja u neku virtuelnu stvarnost u kojoj si ti video Zelenovića kao pobednika sinoćnog duela u emisiji 360 stepeni, to je tvoja stvar. Tako nam opozicija i prolazi. Tako se opozicija i podijelila. Taj broj glasova i dobije. Upravo. Jedan dio je za bojkot, drugi nije. Jedan gladuje na stepenicima, nikomu se ne pridružuje. Jedan ovamo, znači upravo to pokazuje da sam ja u pravu, a ne ti. Tako da nisam ja izgubio kompas. Nego je ta opozicija izgubila kompas. Apsolutno. Rasuta, razorena. Pojma nemaju kuda idu, šta će da rade ako stignu tamo. Ne znaju pojma ništa. Ne znaju ni gde su krenuli. Nema rešenja. I sad kad ti kažeš... Oni se ljute. Kao neko ko podržava opoziciju i to javno saopštava na televiziji. Znači imam pravo da kažem šta rade ljudi koje ja podržavam. Naravno. A koji će uskoro izgubiti moju podršku, bude li ovako nastavilo? Ovi je neće dobiti sigurno. Mislim, tako je, ali nećeš više ni ovo. Ali neću više ni ovo. Naravno, zato što nema nikakvog smisla. Onda ću biti, ne beli listić, nego onaj 40% 8, nije važno. Koji nikad ne izlazi na izbore. Ne, koji ne zanima više politika. Tako je. E, samo će to dovesti. A to, kako sad ovaj zahteva, da ja objasnim kako se neko obratio nekulturno i to... Znači, ako ste zagovornici kulture, onda pokažite to u vašim porukama kad se obraćate nama. Pa bar budite tu kulturni. To sam želeo da kažem. Drugo... Ja ne smatram da je bilo nešto pretjerano nekulturno, nego me iznervirao više... Nisi rekao ništa nekulturno. Znači, ja sam te vrlo pažljivo pratio sve vreme, nisi rekao ništa nekulturno. Ne branim te zato što radimo zajedno, ali nisi rekao ništa nekulturno. Evo, pogledaj ćeš ti... Ali vrlo, ja apsolutno... Nisam gledao emisiju, ali to nije ni prvi ni posljednji put, siguran sam. Znači, taj pristup, možda je dobar trenutak ta emisija, pa si ti to otvorio, ali taj pristup koji opozicija u Srbiji ima, dok ovaj majstor šamara dovodi raznorazne varijante, pravi mitinge sa kamerama, voze ih kako stigne, oni ne znaju, ovaj štrajkuje glađu, ovi, što ti kažeš, idu levo, ovi idu desno. Jesu bili protesti, sam gledao 3 klinca iz kafića, maltretira tamo 5000 ljudi koji šetaju. Koje, znaš... Pa zar vi nemate 3 ćelava linka koji će da kažu šta je bilo? Kako mislite da... Ne, nećemo, nemoj. Nemoj samo da se, ne daj se isprovocirati. Ne. Ljudi, nemojte samo da se da provociraju. Sedi! Onda oni kao naši uzmu obezbeđenje. Pazi, ekipa emisije, ona je smješna, kako zove se Pinka? Kontravizija. Pajkić. A, da. Znači, uleti ladno među demonstrante i ispituje. I svi ovi kao, nemoj da se provocirati. Nemoj.
Brate, mi, šta bi se desilo sa ekipom televizije N1? Zavisno odemo ti ja na miting naprednjaka. Evo da smo ušli samo u onu gomilu onih ljudi spontano organizovanih koji su došli da brane Martinovića, da ga podrže u jednoipodnevnom štrajku glađu. I da im postavimo pitanje, a šta mislite, zbog čega Aleksandar Vučić maltretira celu državu? Da li Martinović jede paštetu iza stuba i zašto da? Trš! Onaj vođa navijača i onaj kabasti u prvom redu bi nam skakali po glavi. Pojeo bi nas beton. A nemoj. Mi hoćemo kulturno, Marko. Gandijevski. Na njihov šamar, a mi Bodler. Na njihov drugi šamar, a mi Kavafi. Kad počnu da nas šutiraju, malo Mika Antić, malo ovo, malo ono, malo neki naš, malo neki citat nečega. To je odlično. Kako ne razumijem, kako misli. A onda kontra. Onda se napravi varijanta, oni dođu ispred skupštine, Boško i ekipa, pa onda ono, presreću i hoće se tuku sa Lončarem i ovim, kako zove seljačina, Rističeć. Oni nemaju ozbiljnu varijantu. Ne, oni ili ćute i recituju, ili se tuku. Pa ne može, ni jedno ni drugo nije dobro, nego dajte smislite neku ozbiljnu političku akciju, bre. Saberite se, smislite nešto i probajte da reagujete. Ja ne znaš. Ne, ovi su za bojkot, ovi nisu. Ovi su ovamo. Što ti kažeš, ovaj ne može s ovim, ovaj ne može s ovim. Ne može, ne. Ja, kako napišu na Twitter, ne mogu ja sa ovim da osvajam slobodu, on je za mene ovakav. A onda ovim, ne mogu ja s njim da osvajam slobodu, on je za mene. Super, onda ćemo svi da živimo u neslobodi, pošto ne volimo jedni s drugima da se zajedno družimo. Ja ovo znam, ovaj je fašista. Znam, ovaj je građanista, a ovaj mi je desno suviše. Znam, ali ovaj mi nosi plavu košulju, ali ovaj je crni sako. Ja ti kažem, samo to naše zaluđivanje i samo obmana u kojoj mi konstantno učestvujemo, evo, punih 8 godina. Sami sebi pričam. Znači, sami oduševljeni smo sobom i našim rezultatima kojih nema. Jeste. I veliki smo pred samim, pred ogledalom. Da. A ja neću da se prnem. A ne, ma kakvi. Nikad. Bravo. A onda vidim vaše komentare na Twitteru kako umete da udarite po bilo kome ko da neku konstruktivnu kritiku protiv opoziciji. Koji očigledno ne radi ništa. Ne radi, brate. I ne treba da se to krije. Mi ne treba. Kako sad kažemo da je super kad nije? Nije! Mislim, mi možemo da svaki dan pričamo o Vučiću i pričamo. I o naprednjacima i pričamo. Ali gledaj ovo. Ali, brate, mi nikad nismo glasali za naprednjake. Šta nas briga šta oni rade? 12 godina radimo ovaj posao. Od tih 12 godina, 8 godina kritikujemo tog Vučića. I šta pričamo? Tako je. I kada samo obratiš pažnju, pošto nikad nisam pričao ono što ne mislim i baš me briga da li će nekom to da smete ili ne. Što nas briga? Sagledavam stvari realno. Iako sam za opoziciju, za opozicijni deo, sigurno nisam za vlast. Znači, jednom kažeš samo nešto. A, pa razočarali ste me. Ne. Pa što, a, sram vas bilo. Izdali ste. Jer vas to Vučić plaća. Da, izdali ste. Nas, koji smo 3 puta skidani iz programa, bili bez posla, gladovali i mi i porodice, svi živi i sad ti dođeš meni da pričaš o kulturnom načinu borbe. E pa izvinite, mislimo svojom glavom. Znači, baš me briga. Ja nema šta da pričam o radikalima zato što nikad za njih nisam glasao. Ja mogu ovako da se... A pričamo mi njima, naravno. Inači, jutra sam pominio Šešelja. Ali mora da me nervira ako oni koji bi trebalo da to nekako regulišu... Mnogo je slabi bio, mnogo je slabi. Znači, slabi bio. Ovaj je došao, kažem ti, sa 1500 papira. Već mu je ono podvučeno šta treba da kaže, šta treba da naglasi, šta treba da pita... Znači, sa svim tim dokazima koje je kao iznosio ispred sebe. Ne može tako da si igra. A ovo je došao i sad, pa nije, vi laže, to je laž. To nije istina. To nije istina. A ovo je sad, ovo je melje. Znači, ne može da dođeš do reči nje. Ovo je melje. Ovo je čeka parlamentarno. Kao on je parlamentaran, pa sad on čeka da Vesić završi. Vesić je završao. Ne, Vesić nikad ne završao. On završi kada vodite i kaže da vidjelja laku noć. I kad se ugase reflektori, on nastavi da priča. I kamere se pogase, on priča i dalje. Vesić ne završava. I šta si sad ti dokazao glasačima koji treba da glasaju za tebe? Znam, ali nemoj da budemo nekulturni. A da, ovaj narod je inače kulturan. Jebote, pa nema kulturnije naroda. Mnogo vole kulturu. Kako ne? I što ti kažeš, samo zadovoljni smo. Vreme je da pogledamo istini u oči. Da shvatimo gde smo, šta smo, kada primetimo od čega bolujemo, možda ćemo početi da se lečimo od toga i shvatiti gde su problemi. A ova podela,
opozicija čak i na Twitteru više ne radi. Ne. Oni nigde više ne mogu da se dogovore ni oko čega. Ne radi. I sam ja treba vičem bravo na to. I vi još ti da... Šta vičem bravo? Što ću da živim pod Vučićem još 10 godina. Jeste. I treba da mi bude to super. I nemoj da vam slučajno nešto zamerimo. Pa čekaj, nemojte onda se bavite politikom. Onda pređite u nešto drugo. Jer što ti kažeš? Jer u protivnom imaćemo Vučića još 10 godina. Supi, džabe pišeš, danas se mi iz opozicije raspravljamo. Jeste, mi imamo danas... Ti gledaj Đuku ili već stare emisije Đuke. Ti vi danas imate svoju priču. Mi imamo ovde nešto da se objasnimo. Ne, ja sam apsolutno sam saglasan. I mene to danima, već mesecima me. I svi čutimo, prvo se to ne vidimo. Jeste. Ista me ta stvar iritira, mesecima. I sad ako kažeš nešto tako, znaš, automatski si protiv opozicije. Ma nije, nego me nervira, hoćete moj glas. Morate nešto pokažete. Morate nešto da date. I to, nešto ozbiljno da date. Jesmo rekli na početku, ja sam bio zapravo protiv bojkota. Ja sam smatrao da je trenutak ovog diktatora koji nas je mučio 2 meseca ovdje, življavao se, imao svoju funkcionarsku kampanju, na svim televizijama. Na kraju se ispostavilo da većina od toga nije bila potrebna uopšte. Znači... I trpili smo tu torturu, razumiješ, 2 meseca od njega i više od toga. Trpimo je već 8 godina. I ko znaš da nas tek čeka? Reku, možda je ovo pravi moment da se opozicija ujedini i da razbuca sad ovoga, da igraju na kartu, vidiš, znaš, da se potpuno promeni priča. Odlučila većina bojkot. Ok, ja sam rekao bojkot, to ću ja, pošto nema za koga da glasam. Da glasam za koga? Da ali čeduje. Onda oni pola odluče za bojkot, pola odluče za izbore. Pola demokratske stranke je za bojkot, pola nije. Pola u Savezu za Srbiju imaš različite, kako se zove, ljude koji različito razmišljaju. Pa ljudi, dajte više. Šta mislite? Odlučite se, vi nas zajebavate. Znači, ne znamo ni mi šta treba da radimo. Ne znamo. Dimitrijeva 21. Izađemo na vas ili ne? Tako je. Ja ne znam. I veruj ti meni da ja nemam pojma šta ću da... Sedmi je priča jedno, ovo je priča drugo. Naravno. Ovo je isto, zbunjuje ljude, brate, sa tim njegovim pričama. Znači, svi su potpuno pobrljavili. Ovo je malo za bojkot, ovo je malo nije. Ovo je oće, ovo je možda neće. Ali ako budu nefer uslovi, bit ćemo se povući. Pa, čekaj. Uvek će biti nefer uslovi. Pa znaš da su nefer uslovi. Biće za uvek. Ti izlaziš na izbore po ovim izbornim zakonima, po ovom izbornom zakonu. I povući će im pravilim. Da, ali ne zaboravi da je to za vreme demokratije taj izborni zakon uveden. Istina. Istina. I sad to kad primetiš ti, ako ti to kažeš, onda si ti automatski kao protiv opozicije. Jedina šansa, ja ne mogu da shvatim kako oni to ne razumeju, da je jedina šansa da se nešto, možda ne da se promeni vlast, ali bar da se nešto desi, da oni uđu u skupštinu sa 50, 60, 70 poslanika, da idu zajedno. Neka ih je 60... Ali ćemo bar... Super! 2022. su predsjednički izbor. Jes. Ali za one tamo parlamentarne izbore koji će biti za... Vidi, koliko godina... 60 poslanika u parlamentu drma već kavez. Je buka. Znači, već je nešto. E, to je buka. Kada se svaki od njih javi za reč, pa se drže zajedno, a ne jedni protiv drugih, idu u parlamentu. Ne, lakše je na Twitteru i oni jedni i druge da preskaču. Potkopavaju. Super. Oni sami, imaju Amerikanci odličan izraz, samo se koristi često kod seksa, cuck blockers. Tako je. E, oni su sami sebi to. Oni to u parlamentu radi jednim drugima. Mesto da se drže zajedno. Ako jednog ova izbaci, izađu svi. Ako ne. Ali uglavnom treba budete tu. Jer tada je prenos na televiziji. Tada ljudi imaju priliku da čuju drugo mišljenje, drugu stranu, a ne ove njihove dizače ruku. I ovi koji na zvonce idu i glasaju. Dobro, sad tako kako jeste, nećete, nećemo ni izbore, bojkotujemo vaš. Ali onda svi u bojkot. Ali čemu onda ovo sad, Zelenović izlazi na izbore, je li tako? Pa i Zelenović izlazi na izbore, Paunović izlazi na izbore, Sergej izlazi na izbore, a ne davimo Beograd ne izlazi na izbore, deo Saveza za Srbiju ne izlazi na izbore, deo izlazi na izbore. Što ti kažeš, nemaš ti pojma uopšte ko tu šta radi, a završit će se tako što će Vučić osvojiti 65% glasova i ovi ostali nešto tu malo. Mislim, za koga? Imaš Šapića, imaš DSS, imaš Radikale, imaš Mišu Vacića, imaš Levijata, nemam pojma, imaš Čedu Jovanovića. I na kraju tu... Milane, ja shvatam da je ovo, znam ja da ti nas poštuješ i sve to, da je ovo bila primetba, razumem, nego smo mi, ja sam iznerviran koliko ovi dominiraju u svemu. Koliko su uzeli maha, koliko su osvijeni i bahati, koliko je taj Vesić, e bre čoveče, jer moguće taj čovek da on se pojavljuje onako slobodno, dušo ne nije, ni on dominira kao ne nije, on sad tamo kao, samo što nije Vojitelj rekao, aj tišina kao. Tako je.
Pa zato što može im se, oni su sebi otvorili sve puteve, otvorili svaku varijantu, a mi kao, jao, nemojte da mi budemo oni kao dobiju, i oni. Oni imaju informacije o svakom od nas. O svakom od nas, preko naravno njihovih, preko koordinatora bezbednosnih službi, preko bezbednosnih službi, preko, i oni naravno da mogu da iščupaju, evo izvolite, vidite vi kad ste ovdje ovo radili, yes. Pogledajte to. Pete, šta ovdje piše? Jeli ste pasulj sa kobasicom 20. aprila. Evo vaša aprila. Slika sa ženom i devojkom. Jeste. I ovdje vidimo kozu u pozadini. To je dodato svo u Photoshopu. Svo četvoro ste goli. To je dodato u Photoshopu, žogu, ali to sutra kad neđe informiru, to je istina. Tako je. I to je gotovo. I tebe ne opraviše ni Sava, ni Dunav. Ti, znači ne možeš ništa. I ti se s njima boriš nekom istinom. I onda ti istinom. Hoćeš da kao njima kažeš... Nemojte, molim vas, pa nemojmo na taj način. A onda vidiš da je potpuno stvar drugačija. To bi svi ovi kao nešto drugo. Ne. Koja bre revolucija? Nemaš. Koja bre glupost? Kaka revolucija? Pa dajte, ne budite smiješni, pa nije zašto 15 ljudi... Koliko je zašto ljudi podrži Boška što je sam štrekao u glađu? Pa 15. Broje. Da ne računam ono što je napravio ispred parlamenta, onaj cirkus. Da ne računam to. Gdje su njegovi saborci, njegove kolege iz Saveza Srbije? Pa gdje su? Pa došli su, doneli mu vodu. I sok. E pa to onda mogu da. Gdje su da sjednu pored njega da se i ni oni ne pomeraju? Pa da to onda bude vest. Pa imaju druga posla. I onda bi RTS morali izveštavao. Tako je. Ne znam što da vam kažem, ljutite se ili ne, moramo da sagledamo kako stvari iz drugog aspekta, dok ovaj namazani sve živo koristi, mi... Nismo baš iskreni prema sebi. Nismo, naravno da nismo. Znaš, lažemo se po mrežama malo i to da. Kao mi, eto, nećemo... Da... Smejemo se njima, a oni se smeju zapravo nama. A njih zabole. Ali oni se smeju nama. Ma zabole ih. Imaju 70% sve, ma kako ste, imaju 99% svega, bre, u Srbiji. Svega. U čemu, u kojom misliš? Ma i u ekonomiji, i u privredi, i u... Sve drže, bre, pa uzeli su svaku pekaru, yes. Bre, uzeli su svaku mesaru. Svakoga od nas drže ovako na koncu, ovako i rade to. U park ne možeš dođeš da se ljulja, dete na ljuljašci, bre, dok ti oni ne odobre. Juče je inače bila priča u toj emisiji, izvinjam se, evo idemo na reklame. U toj emisiji je bila priča o tome kako stiže kanalizacija, jebote, u 21. veku. U kanalizaciji, a Beograd nema nešto za prečišćivanje, nemam pojma šta. Nema to. Znači, u 21. veku, tu je glavna rasprava na televiziji. To je... Ovi se čipuju, uvlače čip u ruku. Mi pričamo o čipovanju, mi pričamo o... Pa dajte ljudi da napravimo da možemo da idemo u WC, da obavljamo veliku nuždu, mislim. Da kakimo, brate, yes. Mili, kako treba. Viš da ovaj cupio dušenje na asfaltom. Čovjek, yes. Ko zna gdje je živio na kakvoj vrškoj čuki, yes. On kad vidi asfaltom, on će se ubije. Pa znaš ti šta, odseće, znaš ti šta je posle poljskog WC-a, bre, kad ti uđeš... Asfalt i kanalizacija. Asfalt, kanalizacija, na WC šolju. Asfalt, kanalizacija. Dignite 100 evra, Neće biti drugog talosa. Neće. Mislim, što se tiče 100 evra. Ajde, ima reklamu. Samo se ne viram bez veze. Ima jedna odlična analogija sada ovdje koju smo upotrebili. To ti je, što se tiče ovog slučaja sad, to ti isto kao kad ono izgubimo u futbolu 3-0, navijački smo onako nastrojeni, izgubimo 3-0 i kažemo onda... Igrali smo lepo za oko. Bravo. Ali smo izgubili 3-0, brate. Znam, ali mi smo moralni pobednici. Znam, ali vidi, ovi su nas nabili, 3 komada su nam uvalili. Da, nismo mogli da im priđemo više golu, shvataš? Znam, ali mi smo igrali, ali lepo, su bunker. Igrali smo lepo za oko. Pa, da, ali... E, ali nekoliko puta smo šutnuli ono iznad prečke za malo. A onda smo promenili taktiku i počeli da čuvamo rezultat. Jeste, da nam ne daju još 2. Znaš, eto, to se dešava srpskoj politici, to je srpskoj opoziciji. Srpskoj opoziciji. Da. Drugo, nemate potrebe nas dvojicu da napadate, Za nas se bar zna od uvek ko smo i šta smo. Mi ne znamo ko ste vi i šta ste vi. I gde ste bili. Tačno. Koje godine? Te glupe priče, evo, sam tegla će stići poruka, kao da nas plaća, kaže, Satana lično Vučić. Pa super, nemamo ništa protiv, ali ako hoćete, vidite, ja prvi, jel vi u svoj kući, kad se nešto dešava što vam se ne sviđa, jel to uzmete pa rešavate ili krivite za to zgradu, komšiluk, infostan i to? Znači, ne... Nevjerovatno, ali odmah...
Mislim, ja ne razumem takav pristup uopšte ni životu, znaš, a ne o ovim stvarima, politici. Mislim, ja ovaj čovjek smo mogli da pričamo bilo čemu, ne danas, nego inače možda pričamo bilo čemu drugom, a osim o politici. Ako će vas zadovoljava svaki dan da pričamo kako, a pričamo svaki dan, 12 godina, stvari 8 godina kad je on tu, pa i prespo ga kritikovali, znači 8 godina, evo da uzem, 8 godina svaki dan, svako jutro protiv Vučića, protiv ovih, protiv onih, protiv ovih. Protiv bivšeg Vesića, demokrate, protiv ovoga. Protiv... I kao sad treba super da se svi zadovoljavamo, a ništa se ne menja. I to nekako popuni naš ego, mi smo poslušali to, imate isto mišljenike, evo otišli smo svi kućama, jeste, konstatovali smo da je Vučić autokrata, da je diktator i sjeli smo kući da ručamo, ali i dalje je on diktator. I bit će narednih 10 godina. I ništa se neće promeniti. A vi ćete da se uljuljkujete u čitavu tu priču kako mi rasturamo, ne mi, nego uopšte mi govorimo koji smo protiv, protiv ovog sistema, trulog sistema, znači, kao kako ali mi je tamo, u svom malom svetu mi delujemo veliko. I Dari Mares im rekli juče emisiji, kako, šta su rekli za Dodika, šta su rekli za ovoga? A suštinski ništa nismo mrdnuli korak jedan. Ništa, moramo da budemo samokritični ponekada i da shvatimo da ništa nećemo promijeniti, budemo li ovakvi autistični i samozaljubljeni. Razdvojeni, rasparčani. Bukvalno to. Znači, nećemo ih ubediti. Oni su namazani, drugi imaju pomoć veliku od tih kompanija, propagandnih, PR agencija. Oni su namazani. Drugo funkcionišu pre po principu jedan odlučuje, ovi ostali prate ono ko u vojsci. Jesi. Ovde mi ovaj ovako, ovaj onako, ovo... Dobro, i eto, imate danas temu, napadnite nas na Twitteru. Neka, neka. Mene pljujte slobodno. Ja, ono što sam gledao sinoć, možda smo gledali različite emisije, ja sam video ono što sam vam rekao. I stojim iza toga. Ali, ja, ja verujem da tebi ta emisija, odgledat ću je danas, pa ćemo... Ali verujem da ti je ta emisija samo neki okidač za ono što se već gomila. Naravno. Jako dugo. Nije to krucijalno, pa mislim, realno... kako te objasnim, Serenović i Vesić, nije gostovo Vučić i ne znam ko, Đilas, nemam pojma sada. Znači, apsolutno kao djelo je kao nebitno. Ali ono što trpimo, akumuliramo u sebi, a to je sve o vreme, je to da stalno moramo u superlativu da pričamo o opoziciji koja apsolutno ne radi ništa. Ne. Osim što se međusobno rastura i svađa. Toliko su se podijelili, ovo je na... Nema više. U porodici, ti ne možeš, u porodici, u opoziciji, znači ovaj kod kuće, ne, žena mu je za jednu stranku, on je za drugu. A on je predsjednik stranke. Znači, ali žena mu glasa za drugu stranku, a punoletno dete za treću stranku. Dotle je to došlo. Ali ako će vam biti lakše za kraj, Zelenović je sinoć pokidao Vesića, Vučić će izgubiti na ovim izborima i pobedit ćemo do kraja. Revolucija i doviđenja, prijatno od mene. Mislim da bi trebalo na mrežama danas da svi ispljujemo sve i sebi olakšamo malo život. Ne mora sve, evo nas, mene ćete sigurno ispljivati danas na mrežama. Pozdrav iz vas na mreža i vi ste isto strašni. Tako da, super, pobedit ćemo. Samo napred do pobede. Za... Mislim, jedno 15-16 godina. 15-16 godina, stima. Turci, kukat ćemo, pravit ćemo Turke izelice od blata. Znači, eto, dotle će doći. Hvala vam puno, izvinjam se ako sam bio nekulturan. Ne, pa... Tudit ću se ponekad da budem kulturni. Ne, molim te, moram malo drugačije. Nemoj budemo ko oni. Ne, neću, izvini. Izvini ti. Izvini, molim te. Ne, stvarno. Izvini nam si reži, kamermanu, izvini. Izvini Vesiću. Izvini, bato moj. Vesiću, izvini, da. Vesiću, izvini ti. Izvini ti. Zelenoviću, oprosti, molim te. Bilo sam dobro namjera. Da. Nije bilo ništa loše. Malo ćemo od ponedeljka, ćemo kulturnije. Novinar Šobljan, izvinjam si vam. Hvala vam, izvinjam si Novo S. Izvini. I samo polako. Izvini, Sandra. Nemanja, izvini, sviđa se. I nema se, valjamo u blato. Ne, nikako. Samo polako. I nema ni blato, sve suvo. Nemo, da. Sve ono što ste hteli da kažete, ali niste imali priliku da izgovorite na glas. Reći će njih dvojica. Oni su neustrašivi. Nezaustavljivi. Njima ništa ne može da promakne. Oni su Darko i Marko. Mentalno razgibavanje na novoj.